Ako nastavite dalje, završit će se sa suzom. Put do propasti je posut kukuruzom. Veselo! Mora da postoji način da otvorimo ovo. Neka bravica ili ručka. Ili da ga razbijemo kamenom. Da, može i tako. Avantura prava, tunel baš je strava. Pazi, nešto ide, opreza. Snađi se sad, pronađi trag. I kad ne znam detalj, tunela kraj. Pacovi i zmije, svašta tu se krije. Bilo bi se lakše s vodičem, znaj. Snađi se sad, pronađi trag. I kad ne znaš detalj, tunela kraj. Snađi se sad, pronađi trag. Kad ne znaš detalj, tunela kraj. Nikako dole ne gledaj. To je to, ljudi. Kukuruzni div Huačaduna.